Dobrodošli porodice Pantić, Mikić, Mikić, Pantić. Kad bude Pantić? Mislim na Mikić. Kad će Mikić biti Pantić? Pa, ajde, vama ćemo da kažemo da smo otkazali svadbu. Aha. Zakazali, potkazali. Ali dobro, desilo se to da smo ponovo blagosloveni. Hteli smo da to bude baš žurka i onda smo shvatili da je bolje da napravimo kada ne budemo trudni, tako da će biti jednom, kad se budemo lepo. Ona ne zna da će i opet biti trudna, vrlo brzo. Da li ste zajedno trudni, kažeš, u množini kad smo trudni? Pa dobro, naravno. On sve trpi što se tiče hormonskih promjena, tako da kao da i on trudan sa mnom. Mislim, stvarno smo većinu vremena zajedno, a i njegovo je dete, tako da smo zajedno trudni. Ovo mu je samo zato što Đurđa skroz liči na njega i što sam i napisala pre neki dan na Instagramu, nosila, povraćala, plakala, smejala se, sve živo i na kraju rodim klona, ali neka su mi žive i zdravi. Kakva je bila ova 2022. godina za vas? Turbulentna, najlepša na svetu, puno osmeha, puno promjena. Kako je tebi bila? Pričaj ti, ja ću samo budem ovdje onako, gledajte, sam došao, nema nic. Pa kakva ti je bila? Najviše. Svarno? Majke. Eto, ukratko. Da. Šta je ovu godinu učinilo posebnijom, ako tako mogu da kažem? To što ste dobili ćerku ili to što ste, što si u drugom stanju ostala samo 3 mjeseca nakon porođaja, ali tako? 3 ili 4, 2, 3, koliko? 32 dana. Pa, dobro, posebno mi je svakako učinilo, ali to smo očekivali. Mislim, naravno, znala se kad treba se porodi, mi svi smo znali će to biti u ovoj 2022. Ali ajde, nešto što je bilo stvarno neočekivano, što je učinilo skroz posebno mi je to da sam ponovo u drugom stanju, tako da ajde da kažemo to, pošto je ovo bilo u stvari iznenađenje 2021. da sam ostala trudna sa Đurđem, tako da eto, onda da kažemo da je ponovna trudnoća. Da je ponovna trudnoća obeležila godinu, je li tako? Ti si... Evo, rekla sam da! Ti si vrlo iskreno pričala o svojim iskustvima sa ostajanjem u drugom stanju i sada kako se sada ponašaš u ovoj drugoj trudnoći? Jer sad sve opuštenije, jer sve malo lagodnije, jer sve onako... Evo neka kaže doktor. Ajde, ja da kažem nešto. Evo neka kaže doktor. Mnogo je opuštenije u svemu i... Malo nije toliki pritisak kao što je bio prvi put. Vidi, ne mucam, čovječ. Kod Milija ne mucam, pa ovo je ludilo. Čim se uključi kamera, da. Pa da, mnogo sam opuštenija. Čak sam prestala da radim sa Đurđom jako rano. Sjećam se, bila sam u jednoj emisiji sa Zoricom Brozovic kad je rekla, ma vi svi nove generacije, ma molim vas, ma vi ne radite. Ja i Kemiš do 9. mjeseca, ja i gledam onako, rekao i jo. Ali onako sad i razumem, najbitnije je da si srećan, najbitnije je da si opušten, da naravno da nije toliko lako, nosiš još jedno dete i znaš ono zabole, ponekad zabole leđa i to sve, ali nema ništa lepše na svetu i radit ću dokle god bude mogla. Za sada imam do kraja februara nastupe zakazane, tako da ću to sve da završim i da ispoštujem i stvarno uživam jer sam ja 0024 s njom. Prosto tako sam želela i onda samo kada pevam. Nisam tu, ali ono tad spava. Ko čuva Đurđu kada pevaš? Pa, to je opšta tuča, čuvaju je moja majka i moja sestra. Tako da, kada, evo sad nisam imala nastup prošle nedelje, već su se tresle, nije nam bila cele nedelje, mi smo čuvale. Tako da, tu su njih dve stvarno, sestra moja mlađa 10 godina od mene i ona joj je, bukvalno, mislim, neću kažem kao druga majka, ali tu sam najmirnija. I naravno, baka je baka, ali stvarno imam pomoć od njih. U svakom trenutku. Kakve emocije u vama budi cela ova atmosfera koja negde počinje sredinom decembra, a traje do kraja januara, to praznici, nova godina, stara godina i jel volite, jel se radujete tome? Meni stiđao. Ja je volim i početkom i decembra i u martu i kad kiša pada. Nama isto, vada i ona mene otkrije.
A naravno da to... A je lepo onako, znaš, toplije malo. Pa, volim i ja, ne volim zimu, on voli zimu, ja sam onako... Samo kad mora da se trontam, da se oblačim, meni je raspoloženje automatski dole. Prosto sam takva ceo život, najviše volim da obučem neku haljinicu, lepršavu, po mogućstvu široku, ako se... Mislim, uvek sam ugojena, ali dobro. I uvek si trudna. I uvek sam trudna. Ali ovaj, decembar je svakako poseban mjesec, ali još nisam shvatila da je decembar. I tek kad vidim po društvenim mrežama i po gradu, kao da je, po tržnim centrima, da je okićeno kao nova godina. Ovaj, tako da, tek ću ga shvatim verovatno kroz par dana i onako posao je sad baš jak. Tako da sve mi sad onako tek sad shvatam da je decembar i da je kraj godine. Prve asocijacije na Božić? Ili slavite Božić? Jer ste... Dom, porodica. Ljubav. Meni je sve ljubav. Kad ljubavi nema, nema ni Božića. Nema ni Božića. Jeste. Nema ničega. Tako kažeš, ničega. Tako je. Pitan sam. Ko tebe? Pa dom, porodica, sloga, osmeh. Ne znam, znaš kao, to je sve, ali posle svi posvađaju. Pođemo se svaki dan. Ne, znaš ono, porodični ručkovi, sve super, pa posle. Šalim se, ovaj, jeste, ja volim praznik i volim kad se svi skupimo i svake godine je porodica i familija, što se kaže, sve veća i veća i moje sestra, tetke imaju sada deci i onda kad se skupimo, to je puna kuća dece, a toliko se toga promenilo protekle tri godine da stvarno, ono, samo nek nas je što više i da se slave. Od božićnih običaja koji najviše volite i koji praktikujete? Koliko varnica, toliko parica. To se dogovorili? Ne. Položajnik. Pa dobro, to je sve onako, kako se to zove? Položajnik. Položajnik, da. On je prvi. Trčala sam kod bake, ali dobro, sad smo malo stariji pa ćemo prepustiti u mlađim generacijama. Sada baka trči kod nas. Dobro, šta su te neke odluke i šta je to nešto što vas čeka u 2023. godini? Ko će da kaže? Ajde, ja ću. Moj novi album je 2023. godina. Očekujem onako neke lepe saradnje, ali ne želim da pričam unapred. Hoću da sačekam. Uvek sam nešto brzala, uvek sam nešto brzopleta, uvek nešto se ja izlenem, ali ovaj put hoću da onako lepo stanem na noge što se tiče posla. Mislim da je dosta singlova i svega. Mislim da sam svoj... Mislim da sam svoj put prokrčila do nekih onako visina gde sam htjela, ali hoću još i mislim da me čeka moj album Prvenac koji se uveliko sprema. Tako da to će biti sigurno, pored naravno sina koji da će sve biti u redu, da će Bog. Mislim da će moj album Prvenac obeležiti 2023. što se tiče mog života. Tog? Mislim pričam poslovno. Pričam poslovno pa ćemo i privatno, da. Nisam čuo sad majke mi gdje sam stao. Dobro, kad rekla je da hoće album, da je to poslovno. Šta ja sve hoću? Da, a šta je privatno? Privatno šta se dešava? Šta si mi rekla malo prije, hoćeš da kažeš opet? Pa to je jedna baš onako lepa stvar. Pa selimo se i imat ćemo svoj novi dom i tu sam onako... Tu ću se zaplakati sad s hormoni. Veruj mi da ove godine sam ono... Kad pomislim na novu kuću i na sve novo što nas čeka i jedva čekam da uživam u tome i da, rekao sam prije, da čekam da pakujem stvari u kutiji i da se selimo, ali ovaj, ono, ni nekiti mi se jelka sad, hoću da, volila bi da se preselimo pre nove godine, ali to nije moguće. Tako da, ovaj, svašta nešto nas čeka u 2023. i treba će puno strpljenja, puno ljubavi, puno razumevanja. Svašta nečega, ali mi ni ne umemo drugačije, tako da... Ko je moja baba? Pričala, ništa rekla nisi. Jel da? Pa i ti joj. Tako se vrlo, ne znam, gdje se selimo? Dobro, svadba? Pa mislim da... Čekaj, gospodin. Ne, hoćemo. Samo da vidimo kada. Pa nemamo ju planu za prvu polovinu godine, to svakako, a posle, kod nas se to nikad ne zna. U subotu će biti neko. Ako bude radni dan, onda će biti mnogo i kolega, ovako je bolje. A ja ne radim subotu. Šalim. Meni je slobodan dan subotu. Za prvu polovinu godine sigurno ne planiramo svadbu, jer tolika veličina venčanice ne postoji, šalim se. Ali vidjet ćemo, to je kod nas, bukvalno se nikad ne zna.
život. Nama je bitno da svi budu tu, da svi budu raspoloženi, da se lepo provedemo. Slonče, slonče. I da, et, da skupimo sebi drage ljude i to je najbitnije od svega. Je li ovo prvi intervju i neko prvo mesto da, da ste zajedno pred kamerama? Bilo je jedno. Bili, i bili smo i kod prijatelja u IDJ-u i rekao sam, zbog njega sam to teo i neću išati zbog tebe drugi put. Aha. Jel si tamo bio pričljiviji ili... Isti džava, da ne udaram, aha, dobro, ne znam ti, otko znam. A i bio sam isto, otko znam, moram. Isto tako. Da, nemam tremu i to. Da vidimo da ne može. Aha. Nevrovatno. Da. Gunem ti se životom. I ranjenom dušom svom, gunem ti se. A jel možete da čestitate našim čitaocima i gledaocima Novu godinu i Božić? Možemo. Tu ću da zamucam sigurno. Ajde, prvo ti. Ajde, prvo ti, Jovane. Jovane. Prvo Jovane, ajde, aha, nisam prvo Jovane. A mi smo ti želimo, uf, kako se to priča, ne znam slabo. Dragi čitaoci. Dragi čitaoci, želimo vam srećnu novu godinu, novogodišnje i božićne praznike. Želi vam i oca i Marija i vidjet ćemo kako će se zvati. Ja i ono vam želim. I Đurđa. I nisi zamucnuo ni jednom sad. Tako je. A viš ako sam samo odstrebena. Volite se, poštujte se. Samo ljubav. Smejte se. Svi problemi se reše osim bolesti i... Borite se za svoje snove. Lepo, hvala. Hvala. Živim. Bravo ti ga.